Zdravo ljudi, znam da nisam dugo snimao, ali nisam imao vremena. Naravno, ako znate na što mislim, sad je kraj škole, ha ha ha, i pravi novi guild, naravno. GC, guild create. AKV, Srbija. Tako, ko je zainteresovan da uđe? Dakle, ko je zainteresovan da uđe, neka ide na J6. Dakle, neka ide na J6. I može mi, naravno, napisati u komentarima koliko sati hoće da uđem, pa ću ja lepo sve to odraditi. I eto, napravio sam novi guild. Uđite. Ništa, to je to. Sad, ćao.